Koliko ste rekli brašna da stavite? 2 kile brašna, da, zato što ta tepsija moja velika. Dobro. Evo i ovako još jednu prekrštu. Malo više. Sad tu je so i brašno. Malo mekše umesim, ne mesim tvrdo. Malo mekše i se lakše rasi. Bako, koliko vi imate godina sada? Napunila 80. 80 napunila, svaka čast. 80, sad umlaju. I uzimam 90 u banku. Sad dokle. Ali što se tiče zdravlja još. To se vidi. Tonus mišića dobar, ruka radi. Da, a jezik radi. Sad se mesi dok se ruka ne očisti. Ja, moja pokojna baka, pošto ja voleo biti uvek u kuhinji i kao klinac, kaže ona, mi pitam bako, a sad dokle ti to mesiš? Kaže, vidiš ovako, ja kad sam učila, mene je majka rekla, kaže, kad vidiš da kaplje sa plafona, znači da je gotovo. Evo već kako. I sad ja kao klinac gledaš u kuhinju na plafon, ništa, nema vode, baba mesi. Ja opet pogledam na plafon, ono nema, šta sad ima plafon? Veze. I sad ona završava, pa kažem bako, nema na plafonu vode, rekla si kad počne da kaplje. Kaže, gledaj moje čelo, jao, ono baš stvarno sam mali. A ne bi bilo ni na čelu. To je meni moja baba govorila. Hvala, ja nisam. Dokle više. Dok ne krene znoj. Kaže, ono dok ne krene kapljice s plafona. Kakvog plafona? Sve se to može i nauči. A kažete mi, ovde ste izmešali šta u ovoj drugoj porciji? Ovde su orasi, Dobro. grožđe i šećer. Dobro. Tu stavim ovu visoku šolju za beluka. Dobro. Visoku šolju stavim kora. Dobro. Malo više, kada imam 5 kora, onda mete malo više. A inače, kad za nas pravim, onda jedna visoka šolja. Dobro. Kora, šećera i 200 grama grožđa. Dobro. Eto, to je to.
Evo prilika mladim devojkama da vide da dobro razvijeno telo ne mora da se vije u teretanama. Da. Može i u nečem. I može i u kuhinji takođe. Ruka radi. Danas malo rade devojke. Malo. Samo u prodavnicu. Tačno. I to je. Evo, devojke, ne morate svako jutro izlaziti napolje, trčati, možete slobodno obradovati svoje momke ili muževe i ovako nešto zamesiti kući i tamo je potrošeno isto kalorija. Ja, sad, neću da se palim, ali kažem, ja ujutru ustanem, imam tu malo živine, po ceo dan nosim hladnu vodu, menjam, pomalo im dajem hrane, u kuhinji, još i iskuvam i operem sude, već proširim, pokupim, ponekad popeglam. E, to već malo na mlađima nek ostane. Eto. Je li tako? Tako da. Vuka se očistila, šerpa se očistila. Meni bez. Kažu sladak mi je život, pa ne moram piti. Da, nama tako. Imaš dece? 3. Traje, 2 sina i ćera. koliki su? Veliki. Najstariji 23, mlađi 20, To nisu deca. To se već mogu. a ćera 12. Postaju svoji ljudi. Jeste. Samo nek su živi i zdravi. Za sad jesu. Najsrećniji na neko ima zdravi. Verujem. Verujem. Dobro jutro. To je to. I što bi rekli, sad ostavljamo da odmori testo, a mi da možemo popijemo kafu, tako? Sad ja napravim na jufkice, Aha, na 5 dobro. jufki i ostavim da se odmori i onda teče. Aha, dobro. A ja poranio. Na 5 jufki ide. Koja manja, koja veća. Da mi izjednači. Inače, moram da se pohvalim da nam je baka pristala na ovo snimanje. Jezda nam je trebalo jedno 2 godine ubeđivanja. Ali baka se evo uplašila ako bude pred kamerama da to neće biti to kao što ona inače sprema. Pa smo mi nju ubeđivali u stvari preko posrednika da to nije tako. Da će to sigurno biti dobro. I napokon je pristala. Izgleda da je čekala da napuni 80 godina, nema tu šta. Da uđe u 9. deceniju, kaže, pre 9 decenije nema snimanja, eto. Dočekali smo i to.
Nema repa. Tako da ova listara neće otići u nezaborav. Mislim, napravljanje listare ostaće za pokolenja. Da i unuci i praunuci bakini mogu pogledati kako je to njihova prabaka radila. Ili čukum baka i tako dalje. Jednom zabeleženo ostavlja tragove. Neću valjda doživjeti i čukunde. Pa i ako ne doživite, ona će vidjeti. Moj sin je doživio čukunde. Eto. Bio 5 godina kad je čukunde dao. Vidite. Sad, hoću ja biti njegovoj godinu, neću. Ko to zna da me deca upamte. Pa od Tanje, kolika je ona sad 10 godina. Ako se uda, je ko baka i ko mama. Pa eto. Od 17 je pa onda. Pa eto. Kod mojih kumova je tako sve. Moja kuma je sa 17, pa sin sa 17 dobio dete, sin sa 17. To je rekao za muškarce. Da, tako da tu kod njih mogu i ukoliko kolena da dožive. U moje mlado vreme, kad sam ja bila mlada, moja devojka uvati 20 godina. Sve mlade. Ali verujete, tako to i treba u stvari. Samo još jedno da kažem. Aha. Ali, onda nije bilo ovoga razvoda toliko. Retko da se koja razvela. Te kako je mlade odu, te se... Jednom i kraj. Što ti je, to ti. Ma ove biraju, ma se zabavljaju 5, 6, 7, 9, 10 godina i... Oja se uda od 25-30 godina, to je već... Imaju svoj dinar, platu dobiju, neće nikom da poštuju. Mi smo bili mlade, ajde na selu je tako bilo. Udaš se, nemaš ti dinara, nemaš ti plati, radiš u kući, šta dobiješ, to je. A sad svi hoće da udašu. Šta je to, Lejlo? Imala sam 2 gunice, pa sam... Pa nisu vrlo ostale? Jedna. A? Čekaj. Sad ćemo vidjeti šta se dešava. Jel uživaš na raspustu? Da. Sve ono, jedva čeka da se raspušte, jel da Lilo? To su pravunke moje. Od Radmiline ćerke. Deca, a ovi mali su Igorovi. Ajmo ovamo kupati. Što ti zvati dadu na kuću? To ništa nije problem, ali ti sve trebaš da iščekaš, dobro da se izmesi, da se čeka se da ono odmori se dobro, da se može tegliti. Sad, tamo i polako, iščešljavaj. Igor.
brašna. Ajde, ja ću pridržati. Eto je to. Krije. Da se ne uvati kola. Eto. Svaki je list ide po jedna kašika. Malo više ako baš. Eto, to je to. I sad ga uradim. Dobro. I sad kad počnem da teglim, onda mažem jednu po jednu. Dobro. Sad me tu frižider. Toplo je da se odrasti. Bar to dok se ne odmah. Eto je to. Imala sam prilike, pa sam pravila tu, dosta sam listara napravila u selu za jedno krštenje deteta. To je bilo, radila koliko može biti Vesnina unuka, koje nije brašno moglo istegliti pa da se umiješ. Kako krenemo, ono pukne na jednu stranu. Jedva sam ja to kazala, sam nikad više nikom praviti. Ili nosim sama, bolje kući napraviti nego ići kod drugoga i... Od kuće sam sve pravila. Ali brašno je ona donela, jel? Da, ona donela brašno, ali te godine nikad kupimo brašno nije ga moglo, nešto brašno nisu bila za taj posao. Nije bilo kvalitetno. Nešto je. Pa verovatno. Da. Nešto je. Možda je godina bila takva, ko zna. Da, nema svoje. Imam utisak da se ovo testo samo razvlači, kako je lepo. Pa i dobro brašno. Sve zavisi od brašna. A i od mišljenja, moraš malo ga duže misiti. Napraviti. Bio tu kod nas jedan čovjek. Već je bio stariji od mene, mogo bi biti otac. Neki Jajić. Imao traktore i generali su traktor. I sve sredio i dao mu i vode i sve što treba, a traktor neće. A on kaže, pa šta hoćeš sad, dao sam ti sve što treba, pa nećeš. Tako i ovo, daš mu sve što treba, pa kako hoće. To je to. I sad ga može malo uključiti. Prvo. Isključeno je. A vidite, isključim. Malo posušam. I sad ovaj kraj otine, debeli,
Da ostane tanko gore. Pazite sad za koju godinu treba da dođem pa da vidim kako će ove dve cure to isto raditi. A? Pa nije teško, ne? Ne. Gdje ću ga ugasiti, Tanja? Skroz da. Ništa naročito, to nije rado. Nije loše kad se je. Predivna stvar. A malo masti. Kad sam pravila momiru. Šta? Kad sam pravila momiru. On meni kaže, znaš šta kaže? Malo je već malo masti. Jer kad je masna, kad čuri. Dobro je momira. Nisam kakva je bila, nikad ga nisam ni vidjela posle kad on kao mi dolazio. Pa i meni više godi kad je masnije nego da je suva. Da, Ali ne volim opet ni kad je jako masna. da, a to trebaš... To treba potrefiti, jel? Da.
Na krajeve? Da. Ja sam imala pradegu. Da kad baba razvlači testo, a onda se pravile ljubanice sa bundevom i tako. Pa niko nije volao krajak. A ona onda mora da pojede okrajak, kad niko neće. Ona onda gleda taj sedi, pa gleda u nju, a ona na krajeve mete malo više šećera. A onda i on vole okrajak. I onda i on jeo okrajak. Slađi bio. A da bilo. Slađi bio okrajak, da voli i on okrajak. Dođi. Aha. Sestra se. Šećeru. Sad je baba dala u četvrtu. Da viš kako sad ruke rade ovdje. Hoće. Ko na elektriku. To se prebača ide u sredinu vjerovatno, no? Da. Svaka čast. Ovo je peta, je li tako? Četvrta? Meni deluje tako. Dugo ono, tek četvrta. Iju. Pa to će isplivati listara iz tepsije. Ne, tu piše krbatina. A svi vole, kako kažu? Svi vole, da. Svi vole. Samo primomira, nemojte metati, više još privasa. I crna ljudi stvari. Zato i me, pa verovatno, zato mene momir uvek gleda kad ja tu uvatim prvo da jedem. Da? Da, ovo meni je odmah. Živanoviću, lakše po tome. Ima nas još koji... Što bi rekli? To je to. To je to. Zatvorite slobodno. Izvadi. Sami izvadi. E.
gotova i isporučena. Kad budu izmislili video da se osjeti miris, onda će biti pravo. Listara je isečena i spremna za serviranje. Po pravilu, listara se kida, međutim, ovo posluženje za koje je namenjeno ne mora biti tako servirano.